Ajmo prvo na važnije teme. Dakle, neće se pričati nikome. Jer dosta je tog prenalaganja sa političkom korektnosti, korektnosti na koju investiraju uglavnom šibice. Ja sam za Rome napravio barem jednako kao on, dok sam bio hrvatski premijer. Ja sam odrastao sa Romima, zvali smo ih Tigići i to ne zato jer ih mrzimo, nego zato jer smo živjeli zajedno, nisam se jednom konsultovao radi zaštite časti i prijateljstva kad su Romi u pitanju, ali ajde dosta je što prema. Dakle, sam možda rekao da su Romi lopovi, ili sam širio predrasude i stereotipe. Znate ko krade u ovoj zemlji i ko krade metal? Kad sam rekao da Romi kradu. Jer sam trebao reći da su Romi doktori znanosti, pa ja nisam doktor znanosti. Dakle, dosta toga. Ispričavanje, dakle, gdje kaj je tog ispričavanja? Za ovo, za ono, za Senovac, za Srebrenicu. Stalno se moraš neko nekome ispričavati. Kome da se ispriča? Zašto? Gospodin Kajtazi, prvo opće pitanje je li Rom? Ajde malo prokopajte to koliko je on stvarno Rom. Ja sam rekao nekoliko puta da je on jedini zastupnik neke manjine, jedini, koji ima biračku podršku vrijednu poštovanja. Ja mislim da on dobio 3000 glasova. S obzirom da Roma po službenim statistikama ima 10.000, to je ogroman broj. Čak neobično velik broj. S obzirom da je jako puno djece među romskom populacijom,